Da li biste primili vakcinu za COVID? Pa ne bi primio. Zbog čega? Zbog toga što mislim da nisu pouzdane. Za naše zdravlje i za naše telo. A za koju biste se možda opredelili? Pa kad bi morao, verovatno za rusku. Primiću, nema problema. Kad bi svi primili, primio bi ja. Da li ste primali možda ovu sezonsku vakcinu protiv gripe? Ne, nikad nisam primao. A ovo biste primili sa ovako? Pa sada bi primio, pošto baš gadam virus. Da. Primio bi zašto ako ima potreba, znači ako je sigurno. Pa ne bi prvi, a kasnije vidjet ću. Ne bi. Zbog čega? Pa zato što nisu pouzdane. Smatram, moje mišljenje. Ako baš moram, onda bi za rusku. Ne bi primio vakcinu zbog pouzdanosti te vakcine. Još nisam odlučio o tome, a s obzirom zavisno i od kog je proizvođača, onda bi možda, iz koje zemlje je nabavljena i tako da bi... A za koje biste se vi opredelili? Pa možda ruska i tako.